Dobrodošli. Po broju obolelih i umrlih u svetu, bolesti srca i krvnih sudova nalaze se na samom vrhu. Sumorna statistika u Srbiji kaže da oko 2 miliona ljudi ima neku dijagnozu kardiovaskularnog oboljenja. Ovi podaci se često mogu čuti, baš kao i saveti i upozorenja stručnjaka da je važno veliku pažnju posvetiti prevenciji i očuvanju zdravlja. Ipak, broj obolelih nastavlja da raste. Kako zaustaviti taj trend i kako posvetiti pažnju prevenciji? Više o ovoj temi saznaćemo od doktora Živojina Jonjeva, kardiohirurga. Dobrodošli i hvala vam što ste ovde. Bolje vas naše, hvala što ste me pozvali. Dakle, kardiovaskularna oboljenja obuhvataju široku i veliku grupu bolesti. Koja su najčešća? Najčešće oboljenja su oboljenja krvnih sudova koje hrane srce ili koronarna bolest, koja ima različite manifestacije i to je negde otprilike oko 60% patologije kojom se mi bavimo. Posle te patologije na redu je valvularna patologija, znači oboljenje srčanih zalistaka, koja je tu negde oko 20% i onda su sve ostale druge bolesti, a to su oboljenje velikih krvnih sudova i druga neka oboljenja, tumori srca i tako dalje. Tako da je koronarna bolest nešto što zaokuplja našu pažnju u najvećem broju slučajeva. Ta bolest može da bude izolovana, može da bude kombinovana sa valvularnom bolešću, tako da mi onda kažemo da u okviru jedne procedure praktično hiruški lečimo dve ili više bolesti, što je isto vrlo čest slučaj. Tako da eto, to je nešto što zaokuplja našu pažnju, a ove informacije koje ste rekli od 2 miliona ljudi? Da, na osnovu nekog mog iskustva mislim da je taj broj značajno podcenjen. Mi pričamo o 2 miliona ljudi koji su registrovani u Institutu za javno zdravlje, a postoji izuzetno veliki broj ljudi koji nije registrovan. Pretpostavlja se da negde oko 75% stanovništva, ne samo u Srbiji, nego u celom svetu, ima bar jedno kardiovaskularno oboljenje, počevši od hipertenzije pa nadalje. Naravno, nisu svih 75% stanovništva na zemlji kandidati za operativno lečenje. Najveći broj ljudi se i ne leči, jedan veći broj je pod medikamentnom terapijom, znatno manji broj dolaze kod lekara zbog neke interventne procedure, a najmanji broj ljudi se operiše. Ali, kad sve ukupno pogledate, negde oko 75% ljudi u zemlji ima bar jedno kardiovaskularno oboljenje koje zahteva odgovarajuće mere i prevencije i terapije. Sad, o simptomima je verovatno teško govoriti jer zavise i razlikuje se od bolesti do bolesti, ali da li možemo grupisati faktore rizika? Faktori rizika su dobro poznati, osim porodičnog nasleđa na koje praktično ne možete da utičete, postoji jako puno faktora na koje možete da utičete, a to su pre svega gojaznost, loša ishrana, stres, pušenje, što je jedan od faktora koji je, recimo, u Srbiji izuzetno prisutan, šećerna bolest na koju i možete i ne možete, ukoliko je genetski tip dijabetesa, tu teško možete da utičete, ali ukoliko je tip 2 koji se stiče tokom života i koji je isto multifaktoralan, na njega značajno možete da utičete. Tako da ono što treba da bude pouka i poruka na neki način iz ove emisije je da sve bolesti srca, pošto sam ja dugo radio i u nekim eksperimentalnim i fundamentalnim istraživanjima, fundamentalna nauka i bazična istraživanja su pokazala da u eksperimentalnim uslovima sve bolesti kardiovaskularnog sistema su preventabilne. Što znači da ukoliko imamo odgovarajuće mere prevencije, velika verovatnoća da od kardiovaskularne bolesti nećemo oboleti tokom života ili ukoliko obolimo, ukoliko smo postigli određeni nivo prevencije, postoji velika verovatnoća da se to odloži u što kasnijem životnom dobu, što znači da ćemo onda imati što manje komplikacije kardiovaskularne bolesti. Tako da rad na edukaciji, na zdravstvenom prosvećivanju treba da bude rad svakog društva, posebno našeg, koje je opterećeno multifaktoralnim rizicima i to je nešto čime treba da se bave ne samo zdravstveni radnici, nego i mediji. To je tema, znači ovo je vrlo pohvalno za vašu emisiju i za vaš rad, jer malo toga ima u medijima. Mi smo mnogo više skloni da pričamo o nekim drugim stvarima, a o zdravstvenom prosvećivanju i unapređenju zdravlja baš slabo posvećujemo pažnju. Pre nego što damo i krenemo priču o prevenciji, da li je tačna rečenica da je čovek mlad onoliko koliko su mu mladi krvni sudovi? Zašto je to tačno? Da, to je pa zbog toga što bez dovoda kiseonika i nutrijenata i tečnosti u određene periferne organe nema zdravih organa, nema metabolizma.
Tako da je stanje krvnih sudova i srca praktično kao osnovnog pokretača cirkulacije najbitnije za očuvanje zdravlja. Ali bi ja tu temu sad proširio i rekao da postoji, po nekom mom dubokom ubeđenju, 5 stubova zdravlja koje treba da budu u svakom čoveku na pameti. Prvi stub zdravlja je pre svega dobar i miran san. I to u kontinuitetu minimalno 6 do 8 sati, zbog toga što su u toku te duboke faze sna ili takozvane REM faze po najsavremenijim istraživanjima stvaraju određene materije koje na neki način čiste mozak od negativnih klastera koje se u toku dana stvore. To vam je otprilike, ako napravimo neku projekciju i poređenje sa kompjuterom, kao defragmentacija diska koji se nagomila raznim materijama u toku 24 sata. Tako da je san jedan proces defragmentacije našeg mozga i čišćenja mozga tih loših klastera koje su se u toku dana zadesili u nervnim ćelijama. Druga stvar koja je neophodna, to je hidratacija. Znači, sve biohemijske reakcije koje se odvijaju u čovjekom organizmu se odvijaju u vodenom mediju. Ukoliko ne pijete dovoljnu količinu vode, a pretpostavlja se da je minimum 2 litra vode, ali ne vode u sok ili u supu i tako dalje, nego baš čiste pitke vode, neki apsolutni minimum za održavanje biohemijskih reakcija u telu, tako da ukoliko nemate dovoljnu količinu vode, dolazi do krize u medijima gde se odvijaju biohemijske reakcije i to neki put može da bude uzrok za nastanak različitih poremećaja metabolizma i oboljenja. Treća stvar je, ili treći stub zdravlja je unos hranljivih materija, tako da svaki pojedinac, svaka osoba bi trebala da ima minimum 3 obroka u toku dana raspoređena u određene vremenske periode, ali nije bitno samo to, nego je bitno i šta se unese u organizam. Mi jako puno pažnje i mnogo više pažnje posvećujemo koju vrstu benzina sipimo u kola, nego koju vrstu hrane koristimo i u kojim prilikama. Tako da je to izuzetno bitno. Četvrti faktor ili četvrti stub zdravlja bi bila umereno dozirana fizička aktivnost. Čovek je jedno živo biće koja pripada prirodi i koja ne može da bude odvojena od prirode i za čije funkcionisanje je neophodno kretanje. Još je Hipokrat kao prvi dokumentovani lekar u istoriji čovečanstva rekao da je kretanje prevencija za sve vrste bolesti. Prema tome, kretanje i umereno dozirana fizička aktivnost je izuzetno bitna. Ja sam svojevremeno bio učesnik u jednom naučnom projektu kojeg smo radili na Fakultetu fizičke kulture, gde smo pokazali da umereno dozirana fizička aktivnost kod dece predškolskog i školskog uzrasta značajno usporava i odlaže nastanak određenih respiratornih i kardiovaskularnih bolesti u starijem zrelom životnom dobu, tako da je umereno dozirana fizička aktivnost izuzetno bitna. Tu nije reč o profesionalnom sportu, aktivnom sportu, tako da je već o umereno doziranoj fizičkoj aktivnosti. I na kraju, poslednji 5. stub zdravlja je stub koji se odnosi na prevenciju stresa. Živimo u izuzetno turbulentnom periodu i stres je okidač za razne bolesti. Postoje različite tehnike i metode kako i na koji način možemo se osloboditi od stresa, što zavisi i od našeg nekog porodičnog nasleđa i od kulturološkog nasleđa, zavisi od stepena našeg obrazovanja i tako dalje, ali je to isto jedan sistem, jedna tehnika oslobađanja stresa koja se stalno napređuje i o kome treba voditi računa. Tako da prevencija sa ovih 5 stubova zdravlja po mom dubokom ubeđenju i na bazi dosta iskustava, jer se bavim ovom patologijom preko 30 godina, je izuzetno bitna, moguća, tako da sve ono što se u eksperimentalnim ili bazičnim istraživanjima pokaže je u velikoj meri ostvarljivo u životu, samo treba voditi malo računa o tome i razmišljati o tim nekim posledicama koje mogu da nam se desi. Sad, ovih 5 stubova zdravlja, kako kažete, su vidi prevencije, ali u stvari oslikavaju zdrave životne navike. Tako je. Iako ih pominjemo i ljudi ih verovatno znaju, imamo situaciju da ljudi o zdravlju razmišljaju tek kada dobiju neku dijagnozu nekog oboljenja. Kako da probudimo tu svest? Ja sam na početku i rekla da je bitno da probudimo svest i vi ste pomenuli i edukaciju. Da li ta edukacija baš i treba da krene od ranog uzrasta? Ta edukacija, svaki oblik edukacije treba da krene, da bi dao neke rezultate u životu i u kasnije životnu dobu mora da krene od najranijih, da tako kažem, faza razvoja i života
od predškolske ustanove, ali je najbitnije ono što čovjek ponese iz svoje kuće, iz svoje porodice. Prema tome, edukacija i jedan kulturološki nivo o zdravlju i o zdravstvenom prosvećivanju ponosi se iz porodice. A onda se dalje nadograđuje kroz neke druge stubove i forme i oblike obrazovanja kroz koje čovjek prolazi tokom života. Naravno, mediji su tu izuzetno bitni i ja bih apelovao na formiranje što više emisija po uzoru na neke zapadne zemlje, jer je ta preventivna kultura i kultura prevencije u raznim emisijama, od informativnih pa do zabavnih, na zapadu izuzetno velika i zbog toga je možda i to jedan od razloga zbog čega je incidenca, pre svega koronarne bolesti i nekih drugih oboljenja niža nego što je to u istočnoj, u centralnoj Evropi i tako dalje. Tako da edukaciju treba sprovoditi od najranijih faza života pa tokom celog života, jer se kako život napreduje, dešavaju se razne stvari i dešavaju se razne prilike za unapređenje svog zdravlja. Tako da vi ne možete da predvidite otprilike kad ćete u kojoj fazi da budete, ali eto, neko poštovanje ovih mera i neko pravilo sa ovih 5 stubova zdravlja treba da budu uvek u praksi. Sad vi ste rekli da na genetiku ne možemo da utičemo, ali na neke ostale faktore možemo u većoj ili manjoj meri, a onda ljudi budu obeshrabreni, kažu da je to teško, posebno kada je u pitanju ishrana ili kada je u pitanju način da se oslobode stresa, ali je moguće. A verujte mi, i to za genetiku i to nije 100% nemoguće. Čak i to isto moguće, samo što to ne može se desiti unutar jedne, nego unutar više generacija, da se ta neka genetska struktura i podloga za nastanak nekih bolesti suprimira ili na neki način preusmeri u neki drugi tok, ali to nije, to je tema za neke druge stvari i za neku drugu emisiju. Ali što se tiče svih ovih vidljivih i tradicionalno, obično mi kažemo da su to tradicionalno prihvatljivi faktori rizika, na njih može da se utiče. I nije teško, kad se navikne nije teško. Nije teško, zavisi sad od pojedinca do pojedinca, ali kada govorimo recimo o kvalitetu ishrane koju koristimo i kvalitetu hrane i tako dalje, to ne bi trebalo da bude teško. Gojaznost, isto kao faktor rizika, ne bi trebalo da bude težak problem. Pušenje, možemo isto da pričamo na različite načine o tome, ali je to isto jedan faktor na koji zaista jako možemo da utičemo. Tako da sa eliminacijom, recimo, bar ova 3 faktora mi možemo značajno da poboljšamo status nacije u velikoj meri. Sad imamo i druge neke oblike, kao što su, recimo, periodično merenje krvnog pritiska, odlazak na sistematske preglede i tako dalje, koji mogu da daju svoj rezultat u nekom dugom praćenju. Tako da postoje razne tehnike kako i na koji način možete da napravite znanje i zdravstvene biljete nacije. I opet se vraćamo na ono da je potrebno razviti svest i na kraju krajeva i želju ljudi da se posvete više svome zdravlju. Ja bih pomenula i 2 vaše knjige. Jedna je Srce, a druga je Kardiokuvar. Sad, ova kardiokuvar mi je jako interesantan zato što objedinjuje ovo upravo o čemu smo govorili, a to je zdrava ishrana. Ovo nije, da odmah da kažemo, nisu recepti, mada ih ima. Da. Šta govorite čitaocima u ovoj knjizi? Šta ona poručuje? Pa Kardiokuvar je poslednja knjiga koju sam ja objavio, da do sada imam napisane 4 knjige, radim na 5. i na neki način je Kardiokuvar napravljen kao jedna moderna dizajnirana knjiga koja bi na neki način trebala da bude jedan opšti neki vodič, ne samo u tom nutricionističkom smislu, nego vodič ka jednom zdravom životu. To bi ja pre svega definisao kao jednu naučnu monografiju koja se sastoji iz 25 tekstova koja govore o zdravlju i uticaju hrane na opšte zdravlje, posebno stanje kardiovaskularnog sistema i srca. Tako da u toj knjizi imate razne informacije od značaja i uticaja vode, do magnezijuma, do recimo izbora i kvaliteta hrane u avionu i tako dalje, ali osim tih 25 naučnih tekstova o tome, u knjizi su inkorporirani recepti i to 50-ak recepata koji su jako blisko povezani sa naučnim tekstom.
i objašnjavaju ili sadrže informacije koje su mnogo detaljnije opisane u tekstu. Osim tih tradicionalnih recepata za jela koje su nama izuzetno dobro poznate i na kojima smo mi svi odrasli, nalaze se i objašnjenja o tim jelima, o njihovoj energetskoj, kalorijskoj i nutritivnoj vrednosti po nutritivnoj piramidi koja je data u uvodniku knjige, tako da vi recimo kad pojedete tanjir pasulja možete da pogledate analizu tog jela po nutritivnoj piramidi, da vidite šta ste u toku dana sa tim jednim jelom uneli u svoj organizam i da li je to dovoljno ili nije i šta vam još treba u toku dana da unesete da bi zadovoljili svoje dnevne potrebe. Tako da na neki način knjiga može da bude i zabavna jer je izuzetno bogato dekorisana fotografijama sa tim jelima. Ovako kad je na prvi pogled pogledate i prelistate, imate utisak da je u pitanju jedan tradicionalni nacionalni kuvar, ali knjiga je sve samo ne to. Knjiga je pre svega naučna monografija, a kasnije ima i drugi neke elemente koji mogu da vam malo privuku pažnju i da čine knjigu zanimljivim. Sad kad govorimo o zdravoj ishrani kao načinu prevencije, gde najčešće grešimo? Pa grešimo i u izboru hrane i u količini. Ono što je kod nas izuzetno velika greška, to je što je naša kuhinja opterećena sa velikom količinom šećera, skroba, sa velikom količinom kalorija, a sa mnogo manje vitamina, povrća i nekih drugih oligominerala i tako dalje koji su nam neophodni za funkcionisanje. Sad ono što je meni zanimljivo, vi ste ovde pomenuli da u knjizi imaju recepti naših jela. Da. A sad mi pričate o tome koje greške pravimo kod naših jela. Znači, treba da vidite kako bi trebalo da se naša jela, tradicionalna jela spremaju, u kom obimu i u kom sadržaju i kako da budu sa nekim drugim elementima ne samo estetski dekorisana, nego upotpunjena da ona mogu da zadovolje neke nutritivne elemente. Koliko je zdrava ishrana važna u dečijem uzrastu, a da ima odraza u starijem dobu? Pa sve ono što se dešava u dečijem uzrastu i u uzrastu rasta i sazrevanja ima jako velike veze i uticaja na kasniji životni put čoveka. Tako da je ishrana isto izuzetno bitna. Dakle, ako bismo sad napravili neke teze, imamo manje šećera, više vitamina, šta još? Pa trebali bi da imamo manje šećera, više vitamina i da unosimo dovoljnu količinu tečnosti i glavni princip, mene vrlo često pitaju čitaoci ove knjige, šta je to što ja treba da jedem da bi ja bio zdrav? Znači, to se ne objašnjava tako prosto. Suština je u tome da ishrana treba da bude raznovrsna. I treba svaki dan da vam bude u tom nutritivnom nekom smislu raznovrsniji i obogaćeniji da bi mogli da zadovoljite potrebe na duge staze. Znači, možete vi da pojedete i parče pice, nije to problem. Možete da pojedete i hamburger i sve je to u redu, ali i roštilj i sve je to navedeno u ovoj knjizi. Ali ishrana mora da bude raznovrsna i kalorijski primerena onome što vi potrošite. Najveći problem kada govorimo o kalorijama je u jednom disbalansu između unete količine hrane i energije koju potrošimo u toku 24 sata. A kako odrediti količinu onoga što jedemo, ako nemaju svi isti apetit ili ne mogu da pojedu? Jeste, zbog toga evo imate energetsku i kalorijsku vrednost svakog jela po nutritivnoj piramidi i vi tačno znate ako ste pojeli neku šniclu ili ste pojeli recimo jednu pljeskavicu, lepinje, vi tačno znate koliko ste kalorije uneli i šta vam još treba da zadovoljite dnevne potrebe koje su proročnate na nekih 2500 kalorija po čoveku na dan. Sad ono što mi je interesantno, a vezano je baš za ovu temu ishrane, jeste jedan vaš rad koji se odnosio na energetska, odnosno upotrebu energetskih pića i uticaja na srce. Kakav uticaj energetska pića imaju? Ovo posebno želim da skrenem pažnju zbog mladih ljudi koji dosta konzumiraju ova pića. Evo ja sad kada pogledam ovaj rad ovde ispred sebe, vidim da je on objavljen 2013. godine i ne mogu da verujem da je to toliko vremena prošlo od tada. Inače mogu da vam kažem da u to vreme je bila jeres govoriti o energetskim napicima na taj način i da smo imali izuzetno velikih problema da ova zapažanja publikujemo u formu naučne publikacije. Evo sada, skoro 10 godina posle toga, ispostavilo se da je ovo jedan od najcitiranijih radova i naučnih tekstova iz te oblasti, tako da ima izuzetno veliki indeks citiranosti u svetu, a ukazao je još, znači u to vreme,
da prekomerna upotreba energetskih pića može da bude štetna za srce i za kardiovaskularni sistem. Šta znači prekomerna upotreba? Pa, gledajte, ako se radi o jednom piću ili eventualno 2 pića za 24 sata, to ne bi trebalo da bude neki problem. Međutim, ono što se dešava, to je da adolescenti, studenti koji veruju da unošenjem energetskih pića mogu da pojačaju svoju budnost i da pojačaju koncentraciju i da postignu bolje rezultate učeći danju, noći i tako dalje uz energetske napitke, ili neki sportisti možda koji veruju da će im biti bolje performanse ukoliko koriste ova pića, dovode sebe u jednu izuzetno veliku zabludu, jer se povećanom koncentracijom materije, aktivnih materija koja se nalaze u energetskim pićima, praktično stvara jedna šteta na kardiovaskularni sistem, dolaze u rizik od ne samo kardiovaskularnih oboljenja, nego i od akutnih stanja u kardiovaskularnoj medicini, kao što su recimo disekcije aorte, kao što su infarkti miokarda, što je inače opisano u ovom radu. Sad, dakle, kada govorimo o celoj ovoj priči o prevenciji i temi, ono što je važno da ljudima kažemo je da je u stvari najbitnija odluka, da se sa tim krene. Da. Tu dolazimo do opet stare neke izreke gde se kaže da je svako kovač svoje sreće. Jasno. Ali, evo, treba da utičemo na to da razvijemo sistem kojim će odgovarajući nivo i količina znanja biti preneta ljudima kao konzumentima tog znanja. I na neki način da se poruka i ove emisije i svih drugih emisija i publikacija i svog rada kojeg imamo iza sebe svede na to da su bolesti kardiovaskularnog sistema preventabilne i da se one na kraju krajeva u određene faze našeg života ispoljavaju u onoj meri u kojoj smo i mi jako velikim delom zaslužni za to. Jer jedna poseta lekaru ne znači ništa. Kod nas, znate, važi jedno nepisano pravilo da je pacijent samim tim činom odlaska kod lekara u stvari brigu za sebe i za svoje zdravlje, odgovornost za svoje zdravlje i za zdravlje svoje porodice preneo na nekog drugog. To je pogrešno. Znači, vi jednom vidite lekara u, ne znam, par meseci ili godinu dana ili tako dalje i porazgovarate sa njim, ali vi ste sami sa sobom 24 sata dnevno, 365 dana u godini. I ukoliko vi niste duboko uključeni u to, onda i rezultati lečenja i rezultati prevencije ne mogu da budu takvi kakvi bi trebali da budu. Evo još za kraj ove priče o prevenciji, pomenuli ste posetu lekara. Koliko je u toj prevenciji važna ta poseta i redovne kontrole i kada one treba da se vrše? Pa zavisi u kojoj fazi i o kojoj osobi pričamo i o kojoj fazi bolesti pričamo. Tako kad je u pitanju prevencija, znači postoje sistematski periodični pregledi koji bi trebali za različite zanimanja da budu na godinu, 2 ili 5 godina, zavisno od toga kojom se profesijom bavite. Mi smo u jednom periodu tamo od 90. godina pa i početkom 2000-ih praktično zaboravili na te sistematske preglede, ali smo ih sad kasnije u ovom poslednjih nekih 10 godina se u mnogim firmama, preduzećima i tako dalje ponovo vraćaju na velika vrata sistematski pregledi kojim se na neki način u pravom trenutku neke bolesti detektuju i usmere na adekvatno lečenje, što je jako, jako velika stvar. Što se tiče drugih oblika prevencije, evo rekli ste da još od najranijeg doba moramo da vodimo računa o tome, a sve ovo što je vezano za prevenciju kroz medije i kroz posete lekara stoji s tim što ljudi koji imaju dokumentovano organsko oboljenje, koji imaju dijagnozu, ljudi koji su operisali srce ili velike krvne sudove, znači imaju periodičnu kontrolu u zavisnosti od toga kako je njihovo stanje i koliko je lekar koji ih je operisao to indikovao. Najčešće za ljude koji su u relativno stabilnom stanju posle operacije se organizuju 6-mesečne ili godišnje kontrole, oni koji imaju značajno oslabljenje srčnog mišića i koji imaju opsežne, velike rekonstruktivne zahvate na srcu i krvnim sudovima, mogu i češće dolaze na kontrolu. Tako da to je individualno. U zavisnosti od problema. Doktore Jonje, hvala vam mnogo na ovom gostovanju. Biće prilike još da govorimo, jer po brojkama vidimo da je edukacija itekako bitna. Hvala mnogo. Hvala vam. Hvala i vama na pažnji.